naši poštovani gledalci, evo utorak je nešto posle 18.30, vreme za još jednu reč više. Povod večerašnje emisije je Međunarodni dan deteta. Govorit ćemo o pravima deteta, o tome kakve probleme imamo u vaspitanju, o rešavanju tih problema. Naš i vaš gost biće doktorka Anđelija Tasić sa Pravnog fakulteta u Nišu, inače prodekan za nastavu. Dobro večer i hvala vam što ste izdvojili vreme za naše gledalce. Dobro večer, hvala. Oblast, jedna od oblasti vašeg rada jesu i prava deteta. Znači, nije slučajno da smo pozvali baš vas. Tako je, na Pravnom fakultetu već godinama postoji predmet prava deteta. On je prvo bio izborni predmet na osnovnim studijama. Sada smo videli da ipak zahteva neka veća predznanja, tako da je to sada jedan od izbornih predmeta na master studijama i nekako studenti koji ste još uvek nisu skroz odvojili od ideje da nisu više deca, vrlo rado biraju taj predmet i bave se istraživanjima koje su vezane za prava deteta. Kažete da je to nešto novije? Da, ceo koncept prava deteta je u stvari nov koncept. Znači, dugo, odnosno do negde 20. veka, deca su se posmatrala kao objekat, odnosno kao objekat prava i nije se smatralo da treba da imaju neka posebna prava koja bi ih izdvojila u odnosu na odrasle. I zbog toga se pravima deteta... Da li su i ranije, da kažete da nisu izdvojena bila, da li su i ranije deca imala ta prava, ista prava kao i odrasli? Deca su imala određena prava, ali u mnogo manjoj meri nego što ih imaju danas. Onda je prepoznato negde da sva ta prava, ljudska prava koje imaju odrasli, treba da imaju i deca, samo da treba da budu prilagođene njihovim specifičnostima, znači njihovom psihosocijalnom razvoju. I u stvari neki najznačajniji dokument koji je donet, a koji se bavi pravima deteta, jeste dokument pravima deteta iz 1989. godine. Ona je prošle godine slavila... To je međunarodni neki akt, tako? Međunarodni dokument, tako je. Značajno bila je to 30 godina i pre toga su u međunarodnom planu prava deteta bila normirana, ali ova konvencija je značajna zbog toga što je ratifikovalo u ovom trenutku, ja mislim, 196 ili 197 zemalja. Znači, gotovo cela planeta. Gotovo cela planeta, tako je. Znači, postoji jedan međunarodni konsenzus o tom nekom minimum ljudskih prava koje se priznaju deci. Znači, ona ih proklamuje, ona ih propisuje, a onda države se bave operacionalizacijom sprovođenja tih prava na nacionalnom nivou. Ustanovljen je i Komitet za prava deteta koji se zapravo bavi kontrolom sprovođenja konvencije u svakoj od država članica. Kako se to kontroliše? Znači, država ima obavezu po ratifikaciji da podnese inicijalni izveštaj o stanju prava deteta i nakon toga podnosi periodične izveštaje. Komitetu stiže s jedne strane zvanični državni izveštaj, koji je uglavnom vrlo afirmativan, retko koja država želi da sama ukaže na nepravilnosti, probleme, poteškoće u sprovođenju konvencije. I stižu takozvani izveštaji senke, koji podnose organizacije civilnog društva, nevladine organizacije i koji negde malo otvorenije ukazuju na ono što su problemi. I onda oni verovatno gledaju tu neki miks. Tako je, na osnovu svega toga donose se zaključna mišljenja, zaključne smernice, ocene komiteta, gde komitet ukazuje na najznačajnije probleme koje je identifikovao kod primene prava deteta. Mi smo poslednje zaključne napomene dobili 2017. godine, znači to se periodično upućuje. Kakav je taj izveštaj bio? Taj izveštaj, svaki je sve bolji, to moram da kažem. Znači, napredujemo, tako je. Osnovna zamerka našoj zemlji je što ne postoji sistemski zakon iz oblasti prava deteta. Dakle, mi nismo usvojili jedan zakon koji bi se bavio pravima dece. Nama je osnovni zakon porodični zakon, ali on definiše još mnoge druge stvari. Brak, izdržavanje. Nije usko usmeren prema deci. Ali se sada još od jeseni u skupštinskoj proceduri nalazi zakon o pravima deteta i zaštitniku prava deteta koji, evo,
čeka i dalje da bude... U skupštinskoj proceduri, ali dugo, je li tako? Pa dugo, on se priprema čak od 2011. je počela neka prva priprema, pošto zaštitnik prava građana ima 4 zamenika. Jedan od zamenika je zamenik za prava deteta. Još 2011. pojavila se ta prva ideja koncipiranja zakona o pravima deteta. Znači sad neki finalni tekst stigao je do skupštine jesenas i čekamo njegovo usvajanje. Znači, uskoro se može vesti da dobijemo taj zakon. Može, da. Ako to dođe na red, nadamo se da hoće. Šta će? Da li ste imali neki uvid u to? Sigurno znate šta je tu, šta su glavne stvari. Znači, ono što su neke dve najznačajnije, osim tog uvođenja posebnog zaštitnika prava deteta, jednog posebnog tela koji bi se bavio samo ostvarivanjem prava dece, neke dve značajne stvari koje su ovako, mislim da bi vaši gledalci interesovali, jesu zabrana telesnog kažnjavanja dece i uvođenje obaveznog srednjoškolskog obrazovanja. Znači, do sada je samo osnovno obrazovanje bilo obavezno, a sada se uvodi i obavezno srednjoškolsko obrazovanje. Dobro, idemo na jednu kratku marketinšku pauzu, nastavljamo ovu jako interesantnu temu. Ostanite sa nama. Evo nas nazad, nastavljamo priču o pravima deteta. Naša i vaša gošća je Anđelija Tasić, profesor, prodekan za nastavu Pravnog fakulteta u Nišu. Anđelija, recite mi, došli smo malo pre do priče o zabrani kažnjavanja. To će doneti, jedna od stavki koju će doneti novi zakon je i ta. Šta to podrazumeva? Da li znate... Verovatno je to u Evropi već odavno donet takav zakon o zabrani kažnjavanja, to se tek sad dovodi kod nas. Kažnjavanja od koga? Roditelja, nastavnika, čega? Dakle, naravno, nasilje nad decom je najstrože zabranjeno i konvencijom o pravima deteta i nasilje u porodici je zabranjeno i krivičnim zakonikom i porodičnim zakonom, različitim merama. Međutim, negde se o telesnom kažnjavanju nije razmišljalo kao o vidu nasilja, nego se razmatralo, o tome se govorilo kao jednoj meri disciplinovanja ili vaspitanja dece. Znači, tu se govori o, ne znam, čupanju kose, udaranju, ne znam, štipkanju, kad se deci vuku uši i to. Međutim, sada je novi zakon eksplicitan u tome da i telesno kažnjavanje jeste zabranjeno, znači da to nije jedan od modela po kome treba da vaspitavamo našu decu, da postoje drugi vidovi i načini na koji se deca vaspitavaju. Sve je to rezultat mnogogodišnjih studija koje su pokazale svu štetnost upotrebe, pa da kažem, fizičko kažnjavanje, kažem, batina kao modela, kao metoda kojim se vaspitavaju deca, znači posledice po njihovo psihičko zdravlje, po njihov dalje poimanje načina rešavanja problema, znači ako se deci objasni da je batina adekvatan način da se reši problem, sutra će ona to o tome razmišljati na isti način kada se ponaša prema vršnjacima, prema starijima, jednog dana prema članovima svoje porodice i zbog toga se od tog modela odustaje. Naravno, taj normativni plan nije dovoljan da bi se od modela fizičkog kažnjavanja odustalo. Znači, to je samo jedan korak ka tome da se prosto utiče na društvenu svest da to nije dobro. Znači, drugi i jednako važan nivo je u stvari ta afirmacija koncepta pozitivnog roditeljstva. Znači, to je možda više tema za neke psihologe ili pedagoge. Ali recite mi, kako iskoreniti to kažnjavanje, recimo, roditelj prema detetu za neke stvari koje su, recimo, kod nas gotovo tradicionalne u vaspitanju. To je potpuno tačno. Znači, to nije moguće odjednom primeniti. Tako je. U suštini smatra se, kažem, da je zakon samo jedan nivo, da zapravo mnogo više treba da se ulaže u zapravo promociju drugog koncepta roditeljstva. Jer u suštini ni roditelji nisu odgovorni, nisu pripremljeni, oni sami ne znaju za drugi model. Takav se model verovatno nad njima primenio. Vrlo se često čuje, mene su moji roditelji tukli, pa šta meni danas fali. Tako je. Da, i prosto, mislim, i roditeljstvo je nešto što se uči i pedagogično.
pedagogija je nauka. Tako da se smatra da eto prosto kroz emisije, kroz možda neke propagandne spotove, kroz savjetovališta za djecu treba mnogo više da se priča o zapravo pozitivnim modelima roditeljstva. Naravno, one zahtjevaju mnogo više strpljenja, više razgovora, više nekog dijaloga i shvatanja uopšte toga da dete može da razume kad mu se kaže neću, znači da ne mora da se udari po prstima, da će ono da razume ako mu se dovoljno puta ponovi. To je upravo i nastavak na ono što sam rekla, da se sada menja ta koncepcija. Ko će da razume, a da li će da posluša? Nemamo garanciju ni da će dete koje je jednom udareno da ne ponovi ono... Sljedeći put da ne ponovi. Tako je, znači dete koje je jednom istrčalo na ulicu i dobilo batine, mi ne možemo da kažemo ono zaista zbog toga nikada više neće da istrči. Znači ono se negde više plaši kazne nego što mu je jasno šta je štetno u tome što je uradilo. Dobro, ali kada već donosimo takav zakon, sigurno postoje i neke smernice, kako usmeriti roditelje, šta umjesto batina, kako ga kažnjavati, kakve sve kazne postoje, a postoje kazne, pa i po mom mišljenju, koje su mnogo gore nego kazna, fizička kazna. U suštini, slažem se sasvim, znači i kazna koja nije fizička može da bude grozna, ponižavajuća za dete. U suštini, u osnovi tog fizičkog, u zabrane fizičkog kažnjavanja su dve stvari. Jedna je ta fizička sila koja se upotrebljava. Kaže se da neki odnos snaga kada dete udari roditelj je isto kao kad bi odraslog čoveka udario 4 metra visok i 400 kg težak džin. Znači, tako mi delujemo našoj deci iz njihove perspektive. Ali s druge strane i taj faktor poniženja. Znači, nije to samo sam ga čupnuo, jer i kad sam ga čupnuo, on se osjećao poniženo i na njegovo dostojanstvo se uticalo na pogrešan način. Znači, negde i te psihičke kazne treba da budu takve da se očuva taj psihički integritet deteta, znači njegovo dostojanstvo. Negde se recimo kao te afirmativni modeli, ne znam, proklamuje taj time out, znači da se dete pošalje recimo da razmisli o svojim postupcima, ali da se da jednaka prilika sasvim opravdano iznerviranom roditelju čiji bes treba da splasne, koji treba da razmisli o tome šta je dobar model za njegovo dete. Znači, razume i zakon i psihologije da ni roditelju nije lako i zato i njemu treba dati vremena da on prosto razmisli šta je za njegovo dete adekvatna kazna, koje su to zabrane, a koje... A gde to mi možemo da pročitamo, roditelji, da vidimo kako to da zamenimo neke stvari koje loše radimo? Ja pretpostavljam da će, ja se zaista nadam da je zapravo posledica donošenja ovog zakona, znači da je država negde razmišljala sistemski o tome i kako da približi roditeljima druge neke koncepte roditeljstva. Znači, za to su u suštini nadležni, da kažem, vjerojatno dečji psiholozi, pedagozi, pri dečjim savjetovalištima. Znači, mi svi imamo obavezu da jednom u nekom periodu vodimo decu kod pedijatra, pa bi u okviru toga trebalo da čujemo nešto o dobrim modelima. Ne bi trebalo da roditelji budu prepušteni sami sebi i tome, jer to je za njih isto veliki šok. Znači, mi učimo po modelu i po modelu kojim smo mi naučeni i za koji mi mislimo da je dobar, jer smo mi dobro ispali. Sada želimo da... To mi mislimo da smo dobro ispali. Tako je upravo to, znači svaki tipičan roditelj to misli, da je dobro ispao i da zato će upravo taj model i dobro da primeni na svoje dete. Sigurno, sigurno. Kako je stanje u Srbiji trenutno vezano za to? Znači, ja mislim da većina roditelja i dalje primenjuje i fizičko kažnjavanje, ali mislim da se ipak nešto menja na bolje. U suštini neke statistike zaista pokazuju da ogroman procenat roditelja bar ponekad kažnjava decu fizički. Isto pokazuje da većinu roditelja posle toga grize savest, da im je krivo, da im je teško, ali prosto da i ovaj tempo života je doprinuo tome da prosto su, da oni nemaju dovoljno strpljenja da razmisle o alternativama.
Ja nisam sigurna, mislim, o ovoj temi se puno pričalo, ja sam, mene profesionalno interesovala pa sam ja to pratila, ali mislim da nedostaje više nekih sadržaja koji bi zaista pozvali neke stručnjake koji bi ponudili alternativu, znači ponudili neki drugi model. To je ono što, da, što će da bude... Da, možda je bude... trebalo da pozovemo i nekog pedagoga da vidimo šta bi nam rekao. No, verovatno. Da, ajde neki drugi neki put možemo da to da organizujemo, naravno, zašto da ne. E, sada, razliku mi dajte između nasilja, koje je svakako već zabranjeno, i ovog fizičkog kažnjavanja? Razlika je u svrsi, znači nasilje prosto nema, nasilje u porodici nema tu, da kažem, kvazi pedagošku... Kada ima nasilja, sigurno u takvoj porodici ima i fizičko kažnjavanje. Sigurno, to je sigurno, da, da. Ali znači važno je da ovaj novi zakon sada zabranjuje i jedno i drugo. Znači do sada telesno kažnjavanje prosto nije ono bilo dozvoljeno, nijedan zakon vam nije rekao... Možete to učiniti. Da, ali nijedan to nije zabranio. Ovaj novi, koji će stupiti na snagu, koji će biti donet u perspektivi, je eksplicitno zabranio telesno kažnjavanje. Da li će biti nekog zakona koji će zabraniti maltretiranje i fizičko kažnjavanje roditelja od strane dece? E, pa, to nisam... U medijima čujemo i za takve slučaje, neretko. E pa vidite, to je sve nekako začarani krug, kaže se da nasilje rađa nasilje i da su ta deca onda naučena da je u stvari nasilje način rešavanja problema. Oni su verovatno u svojoj primarnoj porodici videli da kada nešto ne valja, znači... Treba da se reši, da je to rešenje. Nasilje je rešenje, znači ja ću... I u trenutku kada dete postane jače, ono primenjuje model koji je naučila i za koji su mu roditelji pokazali da je dobar model. Da je model koji daje rezultate. U poslednje vreme, znači, sve se više govori o pravima deteta. Jeste. To je tačno. I nekako, evo gledamo, ali sa strane prosvetnih radnika, ako gledamo, tu se javio i veliki problem. Znate da šta se sve javlja u prosveti, kako deca odreaguju, deca su onda, prosvetni radnici kažu i neki stručnjaci kažu čak da su deca u školi prezaštićena. Šta vi mislite o tome i kako rešiti tu situaciju? Da li postoji pravno rešenje? Kako pravno rešiti situaciju i zaštititi nastavnike koji su toliko nekako na vetrometini da je dozvoljeno toj deci da recimo kažu nastavniku šta god žele i da nema konsekvenciji, a da je obrnuto gotovo nezamislivo. Ne smete da pomislite na mestu nastavnika da nekako uvredite dete. Da, jasno, zaista negde taj autoritet nastavnika se na taj način snižava, da gubi se i znači koliko je važno vaspitanje od strane roditelja, svakako je važno i vaspitanje koje se dobije u školi. Škola nije samo obrazovno-vaspitna ustanova, tako je. U suštini verovatno uvođenje nekih jasnih protokola koji bi ukazivali na granice i za jedne i za druge i na sankcije koje slede za prekoračenje toga što je propisano. Znači, prosto dosledno primenjivanje protokola za ponašanje u okviru škola bi verovatno pomoglo. Jer ako jedno dete vidi da drugo dete nije bilo sankcionisano za neko ponašanje i njemu je to znak da je to dobrodošlo, da je dozvoljeno. Tako je. Znači, ako se to ne reši, mi ne možemo da idemo napred. Ali recimo imate zemlje na zapadu koji imaju sličan sistem, isto zaštićenu decu, ali se takve stvari jednostavno ne dešavaju. U Finskoj, recimo, koji ima, kažu, najrazvijenije školstvo, nema napada ni fizičkih, ni verbalnih od strane učenika prema nastavniku. Pa, mislim, to, znate, ovde je sve negde degradirano i uopšte položaj nastavnika i, znači, njihov status u društvu i to kako ih gledaju roditelji se dovodi u pitanje. Ako roditelj nema poštovanje prema nastavniku, a nema ga jer mu je cijel sistem, neće ga imati ni dete, tako je, a sistem je pokazao da je nastavnik neka profesija trećeg reda, nedovoljno plaćena, gde su nastavnici, imaju mali fond časova, drže se u neizvesnosti što se tiče njihovih profesija, njihovih ugovora. Ako vam društvo ne kaže to je važna profesija, moramo da je čuvamo, ni roditelj tako neće da je doživi i neće tako da je predstavi svom detetu.
Tako je, tako je. Znači da opet sve dolazi iz porodice, a i iz sistema svakako. Znači imamo to. E sada, pomenuli ste malo pre da će zakon dovesti i obavezno srednje obrazovanje. Koliko ja znam, osnovno obrazovanje jeste obavezno, ali se i to u potpunosti ne primenjuje. Kako mislite da će se to, da li ćete uspjeti? To je zaista ovako veliki korak. Znači, vidjet ćemo šta će on tačno doneti, zato što upravo kada govorimo o obrazovanju, znači imamo većinsko stanovništvo koje mahom se upisuje u osnovne škole, prvo koje ide u predškolsko, u sistem, obdanište, da, ceo sistem, pa predškolsko, pa osnovno obrazovanje i na kraju se negde po, prosto, prirodne linije da upiše i srednju školu, ali imamo i jedan broj marginalizovane dece, znači tu pričamo o recimo romskoj deci ili o deci koji imaju neke vrste smetnje u razvoju, pa i deci iz ruralnih sredina kojima nije tako dostupno školstvo kao deci u gradskim sredinama, za koje zaista pravi izazov da završe i osnovno obrazovanje, znači da da prevaziđu te prepreke koje imaju u okviru sistema, ali i neko odsustvo podrške koje imaju i kod kuće i opet i u sistemu, znači inkluzija kod nas jeste propisana zakonom, ali nije zaživela u dovoljnoj meri. Znači, prosto za pravo je pitanje šta će biti, kako će se ta deca snaći u srednjoj školi. Da li je sistem sada malo bolje pripremljen? Da li će to država ući sa nekom subvencijom za decu tog iz tih grupa? Znate kako država razne tu neke stvari nije rešila ili ih je propustila lokalnim samoupravama ili nekom programskom finansiranju. Znači vi vidite svakog 1. septembra da se jave neki roditelji čija opština nije izdvojila novac za pedagoškog asistenta, za prevoz, za učila koja su specifična, modifikovana, prilagođena deci. Tako da dogod se ta pitanje finansija ne bude u potpunosti rešilo, i sve ostalo je problematično. Sigurno. Idemo. Evo nas, nastavljamo priču o pravima dece. Anđelija, ko kod nas kontroliše sprovođenje prava? Sprovođenje prava dece? Kako to, da li imamo takvo telo? Da, imamo neke mehanizme nacionalne koji pre svega kontrolišu sprovođenje konvencije o pravima deteta kao najznačajnijeg dokumenta, ali u suštini i ustava, zakona, podzakonskih akata. Negde se smatra da ima čak stotinak zakona koji na jedan ili drugi način se bave i pravima deteta. Jedan od problema je što su oni neusklađeni međusobno i terminološki i suštinski, pa onda nekada nismo sigurni šta treba da primenimo. Znači, mi imamo zaštitnika prava građana koji ima 4 zamenika. Jedan od zamenika jeste zamenik za prava deteta. Sada je ideja da ovaj novi zakon uvede potpuno novog ombudsmana za prava deteta. Osim toga imamo poverenika za zaštitu ravnopravnosti, znači isto nezavisni državni organ koji se bavi zaštitom ravnopravnosti i bori se protiv diskriminacije. I on prima i predstavke koje podnose deca. I u stvari, gledanjem tih predstavki mi u stvari lociramo... Što su predstavke? Predstavke su... To je kao vrsta tužbi, vrsta nekog podneska, ali se konkretno tako zove pred Evropskim sudom. Ovde se zove i pritužba pred poverenikom. Pritužba dece, ili tako? Da, mogu i deca su legitimisana za podnošenje pritužbi povereniku. I vi onda, recimo, iz toga vidite koliko i naša država prati, recimo, evropsko zakonodavstvo. Postoji jedan vrlo poznat slučaj u Evropi, pred Evropskim sudom za ljudska prava, koji nam je negde blizak, tamo se priča o Strasburu. Znači, to je slučaj u kome su romska deca pokrenula postupak protiv Češke, zbog toga što ih Češka, to je slučaj DH protiv Češke, zato što su bila po automatizmu upisivana u specijalne škole. I Češka je objasnila to time da su sva deca radila
testove pre upisa u prvi osnovne i da nisu pokazala ista znanja, odnosno isti stepen zrelosti. I da su slučajno se našli u drugi. Ne slučajno, nego da su oni zaista te testove inteligencije ili neke procene sposobnosti za upis u prvi razred radila na nivou da on nije za redovno školovanje. Da bi se onda ispostavilo su zapravo sama pitanja koje su postavljena, bila postavljena na češkom jeziku koji romski predškolac u Češkoj ne može ni da razume. Znači, prosto oni su postavljanjem takvih pitanja i nerazumevanjem onoga što se od njih traži, direktno se diskvalifikovali za upis u redovnu školu. Evropski sud je našao da tu postoji povreda prava na diskriminaciju, da one odgovaraju presudu. Međutim, onda nekoliko godina kasnije vrlo sličan slučaj se desio u Hrvatskoj, Oršuš protiv Hrvatske, isto specijalne škole, isto Romi, isto odvajanje u suštini na osnovu jezika koji se ne zna. I tako, kad vi mislite, eto, naučila je, Evropa je naučila nešto, pa Balkan je naučio nešto, dođete do Srbije i vidite, recimo, slučaj gde na jugu Srbije u jednoj školi upis u školu se upisuju i deca većinskog stanovništva i romska deca i onda se romska deca segregiraju u posebno odeljenje isto na osnovu toga što one ne znaju jezik u dovoljnoj meri, pa onda da se za njih snizi kriterijum, onda se čak ta deca stave recimo u posebno odeljenje koje se nalazi u posebnoj jedinici škole, znači u dvorištu škole, ne u glavnoj školi, uz objašnjenje to je čista diskriminacija, ali vidite, znači da mi prosto nemamo tu kulturu praćenja, mislim, naravno ne svi, ali oni koji treba da sprovode neku vrstu vlasti, pa eto tu, recimo, taj direktor škole, nema svest o tome da to nije dozvoljeno, da je to u Evropi već odavno sankcionisano. Pa koje bi bilo rešenje za tako nešto? Znači, rasporediti i ravnomerno. Tako je, znači, ravnomerno raspoređivanje, mislim, se to u većini škole i radi, da psiholog pravi odeljenje da ono bude takvo, da ima decu i svih društvenih grupa. Ili možda da manjine slušaju nastavu na svom jeziku. Postoje ako su ispunjeni neki zakonom propisani uslovi, ukoliko je dovoljan procenat stanovništva u toj lokalnoj samoupravi, da. Ali recimo ovde su oni sledeće godine napravili onda većinska odeljenja tako da se stave po dvoje, troje dece koje su romska, da onako se, kako da kažem, da se prikrije to, da to lepše izgleda, a da ponovo postoje većinsko odeljenje. Znači, prosto i roditelje treba, tu su veliki otpor i svakoj vrsti inkluzije, pružaju roditelji. Zato što oni imaju neki strah, neki otklon od dece koje su iz manjinskih grupa. Bilo zato što su bolesna, imaju neku smetnju razvoju, ne znaju jezik, drugačije su, sad imate i decu migrante, drugačije su, znači, drugačije su podneblja. Prosto treba i tim roditeljima objasniti kakav je to benefit za njihovu decu. Znači, koliko će njihova deca razviti empatiju, razumeti različitost koju svet nudi. Znači, kad se roditeljima sve ide preko roditelja. Kada se roditeljima približi da je nešto dobro, prihvatit će ga i deca. Znači, ipak treba da nađemo tu neko ko će raditi s roditeljima. Da, znači, roditelji su najznačajnija. Nikako nemaju vremena za to. Ili i nemaju ni ponudu za rešavanje. Da, znači to je pravo pitanje u stvari, kako to roditeljima objasniti. Mi zaista ne možemo da kažemo da jednog jutra ćemo se probuditi i znaćemo. Znači sve mora da se uči. Mora i prvenstveno i na sebi da se radi. Tako je. Govorimo i o kažnjavanju, smo govorili, diskriminaciji. Sve to postoji, ali ko to kažnjava? Ali rekli smo malo pre... Da, ova tela. Naravno, znači sad... Ali kako mi recimo sada... Čujemo da u komšiluku, to se čuje, u nas u zgrade su tankih zidova, sad pogotovo, čujete da neko vrišti, larma, cika, šta da radimo? Naravno, svaka vrsta nasilja treba da se prijavi kod nas i dalje postoji ta ideja da on, da nešto ostaje, nešto je do kućnog praga, nešto ostaje iza ili ispred kućnog praga, znači da su neke stvari ipak intimni deo porodice i zbog toga mislim da nasilje u porodici nije, da se ne prijavljaju u dovoljnoj meri jer ljudi smatraju da je to privatna stvar svake porodice. Svakako ima pomaka, naravno ima pomaka i u sankcionalnosti.
sankcionisanju, zakonska regulativa je tu sasvim dobra. Prosto i žrtve nasilja se predomisle, neće da svedoče, zato što isto nemaju poverenja u sistem ili se vraćaju tim nasiljem. Rekao bih da sve to ide malo sada na bolje. Tu su i ove sigurne kuće, mnogo se više priča o tome. Tako je, mnogo se više priča o tome, jeste. Znači, prosto neki mehanizmi zaštite su sada ustanovljeni. Znači, sada već znamo, recimo, mi smo i na fakultetu imali nekoliko godina različite pravne klinike gde smo pružali besplatnu pravnu pomoć ženama, žrtvama nasilja. Znači, sve je više vrata koje su otvorene žrtvama nasilja da oni prosto potraže pomoć. Jer i ta pomoć nekad košta, nekad on ne zna kome da se javi. I prosto jedna je neko znanje koji ima prosječan obrazovan čovek, a drugo je neko znanje koje imaju ljudi koji prosto nisu čuli za zaštitu od nasilja u porodici, ne znaju za poverenika. Znači, za njima treba prići. Anđelija, mnogo brzo nam je prošlo ovo vreme. Mnogo toga još nismo rekli. Nadam se da ćemo se uskoro videti. Dovešćemo i nekog pedagoga da bi upotpunili malo tu priču. Biće mi drago da to slušam. Hvala vam puno još jednom što ste izdvojili vreme za naše gledalce. Hvala vama. Vama, poštovani gledalci, hvaljujem što pratite naš kanal. Sljedećeg utorka u isto vreme na isto mesto sigurno neke interesantne teme i naravno adekvatni gosti. Ostanite sa nama i prijatno.